evropski univerziteti su jedna nova inicijativa Evropske unije koja je prilično vizionarska, prilično ambiciozna. U pitanju su projekti koji su usmereni na formiranje čitavih mreža visokoškolskih ustanova na evropskom nivou, dakle u programskim zemljama, koje će postići visok nivo integrisanosti i kohezije u cilju ostvarenja nekih zajedničkih ciljeva i u cilju ostvarenja sinergije među njima. Ovo, dakle, nisu projekti poput projekata o kojima smo govorili do sada. Oni se nikako ne mogu sprovoditi na jednom departmanu ili na jednom fakultetu. Ovo su projekti koji se negde najavljuju kao radikalne promene čitave paradigme visokog obrazovanja u Evropi. Dakle, projekti koji se budu finansirali kroz ovaj program trebalo bi da se bave nekim izazovima u međusobnoj integraciji visokoškolskih ustanova na različitim nivoima i da negde prepoznaju koje su to prepreke i da daju predloge za rešavanje ovih prepreka poput prohodnosti kada je u pitanju mobilnost studenta, mobilnost istraživača, predavača i tako dalje. Pričat ćemo dalje o konkretnim aktivnostima, ali ono što je važno jeste da se oni ovde zajednički opredeljuju za jednu zajedničku strategiju na nivou čitave ustanove. I naglasila bih, iako se zovu univerziteti, evropski univerziteti, ovi projekti su otvoreni i za druge vrste visokoškolskih ustanova, u slučaju naše zemlje za visoke škole, za akademije koje sada nastaju. Čak program i ističe da bi bilo poželjno da se u konzorcijume uključe različiti tipovi institucija radi što veće inkluzije u programu. Dakle, ovo je neki koncept prema kome teži Evropska unija kada je u pitanju visoko obrazovanje u Evropi u narednih 20 godina. Dakle, prilično su ambiciozni i ciljevi i planovi. Vidjet ćemo, prošla godina je bila pilot poziv za ovaj program, vidjet ćemo kako će to dalje funkcionisati, ali zaista se nadamo da će doneti neke lepe stvari za sve naše ustanove. Ono što su takođe specifičnosti ovih partnerstava jeste da su ona visoko budžetna, naravno u skladu sa ambicijom ovog programa, i budžeti za ove projekte su veoma visoki, zapravo najveći u samom Erasmus programu ikada, do 5 miliona evra po jednoj mreži. I očekuje se da visokoškolske ustanove naprave strateški pristup međusobnom umrežavanju i sinergiji na svim nivoima. Na nivou upravljanja, akademskih, administrativnih resursa, na polju nastave, ali takođe i na polju istraživanja, jačanja veza sa društvom i tako dalje. Ono što je dobro ovim projektima jeste ta fleksibilnost koja prati ovaj program, dakle nemate propisane prioritete niti teme, dakle prilikom promocije ovih programa možete čuti krilaticu nebo je granica, dakle podstiče se da se ovde predaju veoma ambiciozne prijave i da budete kreativni u nekim problemima, rešavanju nekih problema na koje ste do sada nailazili u saradnji sa svojim partnerima. Dakle, ovaj program bi trebalo da doprinese prvo na individualnom nivou povećanju kompetencija studenta i zaposlenih kroz saradnju sa institucijama u čitavom konzorcijumu. Cilj je da se stvori nova generacija, da se edukuje nova generacija akademskih građana, evropskih građana koji bi dalje promovisali evropske vrednosti, koji bi bili u stanju da međusobno sarađuju na različitim jezicima, u različitim kulturama, u različitim oblastima i da posledično, naravno, i same visokoškolske ustanove postanu što konkurentnije na globalnom polju, odnosno cilj je da visokoškolske ustanove u Evropi ne budu konkurenti jedni drugima, već da se umreže, da naprave jake spone i da koriste međusobnu sinergiju. Ono što je specifično za ove projekte jeste da je u njima uveden novi
kriterijum za procenu kvaliteta prijava projekata, to je geografski balans. Dakle, 5. kriterijum je ovde uveden, geografski balans, tako da negde kada govorimo o ovoj inkluzivnosti programa i po pitanju tipova ustanova gde se postiče da i male ustanove učestvuju u ovim projektima i kada pogledamo zahtev za ovim geografskim balansom i kada na to dodamo naravno akademsku izvrsnost naših ustanova i kapacitete, negde smatramo da su ovo dobro tlo za učešće naših ustanova i za uključivanje naših ustanova u ove projekte. Ono što je potrebno je da se formuliše u fazi same projektne prijave jedna dugoročna strategija među ovim institucijama koje bi potpisali sami rektori ustanova i koje bi negde ukratko opisala u kom smeru će se težiti i na kojim aktivnostima će se na nivou univerziteta raditi pri umrežavanju ovih ustanova. Ono što bi konkretno trebalo da bude ishod ovih projekata jeste stvaranje jednog takozvanog međuuniverzitetskog kampusa. Ovo zapravo znači da bi trebalo stvoriti mehanizme koji bi radili na otklanjanju administrativnih, finansijskih i drugih prepreka, prvo za mobilnosti. Dakle, što se tiče same prohodnosti i mobilnosti studenta i još važnije njihovog priznavanja kada se oni vrate u matičnu instituciju. Ideja je da se zapravo primeni jedan personalizovani pristup studijama čitavim i da idealni slučaj je da se razviju mehanizmi omogućavanja studentima da biraju module, da biraju predmete na različitim visokoškolskim ustanovama, na različitim zemljama, naravno ne ad hoc, već kroz neke logički strukturirane studijske programe i putanje i da im se ovi ishodi priznaju kada se vrate u svoju matičnu ustanovu. Univerzitetski kampusi takođe podrazumevaju i olakšavanje prohodnosti i mobilnosti zaposlenih. Ideja je da recimo jedan profesor može da ode na partnersku ustanovu u ovoj mreži, da tamo predaje jedan semestar, ne znam, 3-6 meseci, da sve vreme bude plaćen i dalje recimo od strane svoje visokoškolske ustanove, ali ponovo da ima sva prava koja mu nudi i ona ustanova na kojoj on boravi. Ideja je da ove ustanove dele svoje resurse, što se tiče akademskih resursa, da dakle omoguće jedni drugima pristupe laboratorijama, bibliotekama, takođe administrativnim resursima uz digitalizaciju procesa gde god je to moguće, što bi značilo da bi neke službe za međunarodnu saradnju, za podršku studenta, za podršku zaposlenih bile zajedničke. Ono što se svakako traži u ovoj projektnoj prijavi je da se predvidi i oformljivanje zajedničkih upravljačkih struktura među univerzitetima, tako da bi tu trebalo razmišljati i o tome da se naprave neki upravni odbori za ovakvu mrežu i veoma je važno da u ovakvim odborima učestvuju i studenti. Dakle, studentska participacija se veoma podstiče u ovim projektima. Tako da, ja se nadam da je neka opšta ideja ovih projekata jasna, oni su veoma široko postavljeni, ali i sigurno da deluju veoma ambiciozno. Ali s druge strane, mi bismo vas podstakli da razmišljate o njima. U prošlom konkursnom roku, nažalost, nismo imali ni jedan odobreni projekat u ovom programu. Imali smo jednu projektnu prijavu, zapravo jedna ustanova se pridružila jednom konzorcijumu, ta prijava, nažalost, nije prošla, ali to je bilo sve. Kada pogledamo rezultate, oni su prilično optimistični. Zapravo, prošle godine na informativnom danu mi smo imali informaciju da će biti finansirano najviše 6 projekata pod ovim programom i alocirani budžet u tom momentu bio je 30 miliona evra za ovaj program. Međutim, koliko je ovaj program važan za Evropsku uniju, govori i činjenica da je Evropska komisija rešila da realocira budžetska sredstva, da poveća značajno sredstva za ovaj program, tako da su rezultati konkursa na kraju takvi da je čak 17 mreža odobreno i to ne sa nekim smanjenim budžetima, već je gotovo svaka mreža imala ovaj maksimalni budžet oko 5 miliona evra. Tako da je umesto 30 dodeljeno 85 miliona evra za ovakve mreže. U ovakvim mrežama učestvuju i neki univerziteti u našem susedstvu. Univerzitet u Ljubljani, recimo, koordinira jednim ovakvim projektom. Koordinator je mreže, takođe Univerzitet u Splitu, Univerzitet u Segedinu su takođe učesnici u ovim projektima. Tako da, iako to sve deluje jako vizionarski i možda
preambiciozno u ovom trenutku, zaista mi bismo vas pozvali da pogledate koji su to projekti koji su prošli i da li je to nešto o čemu možete razmisliti na ovim projektima, ali je naravno važno da dobijete podršku uprava vaše ustanove koji bi bili spremni da se strateški opredele za ovakve projekte. Prolaznost je, kao što sam rekla, bila velika. Imali smo prolaznost od 31% u prethodnom konkursnom roku. Dakle, bilo je 54 prijave, neki od njih nisu prošle tehničke aspekte, nisu ušle u kvalitativnu procenu, 22 su imale dovoljan broj poena, ali zbog ipak ograničenog budžeta nisu dobile finansiranje, dok je, kao što sam rekla, 17 projekata odobreno. U njima sada učestvuje čak 114 ustanova iz 24 programske zemlje. Tako da, eto, još jednom bismo vas pozvali da pogledate i ovu mogućnost kao nešto što se nudi od ovog konkursnog roka. Zapravo, od ovog konkursnog roka i od uspešnosti i interesa za njega krojit će se naravno i naredni Erasmus program koji će biti raspisan u narednih 7 godina. Zapravo, ovo je sve pilot šema, pa će u zavisnosti od rezultata biti i odlučeno da li će se s njom nastaviti ili ne. Ali je svakako to nešto što je izvesno da će biti u budućnosti. I evo nekoliko reči što se tiče ovih formalnih kriterijuma. Potrebno je da ustanove budu iz programskih zemalja. U njima mogu da učestvuju svi tipovi visokoškolskih ustanova, dakle privatne, državne, akademije, visoke škole, univerziteti. Takođe, bilo koja javna ili privatna organizacija koja deluje u oblasti obrazovanja, obuka, istraživanja i inovacija. Uz jednu napomenu koja jeste da neakademski partneri, iako se njihova učešće postiče na ovim projektima, ne mogu biti budžetirani kroz ovaj program, dakle oni mogu biti samo u statusu pridruženih partnera. Podnosilac prijave mora biti visokoškolska ustanova iz programske zemlje i minimum konzorcijuma je najmanje 3 visokoškolske ustanove iz najmanje 3 programske zemlje. Ponovo možete imati punopravne i pridružene partnere. Projekti traju 3 godine i njihov maksimalni budžet je 5 miliona evra, a budžet za čitav poziv je 120 miliona evra. Tako da vidite da u ovom pozivu su još veće šanse da projekti budu odobreni, zato što je plan da bude odobreno 24 mreže u ovom konkursnom roku. Što se tiče finansiranja ovih projekata, ovde dolazi do odstupanja do ove već ustaljene šeme koja se sprovodi kroz Erasmus plus program ovih jediničnih troškova. Ovde se čitav budžet osmišljava na osnovu realnih troškova koji se naknadno pravdaju. Tako da je naš topao savet da ukoliko ulazite u ovakve projekte na vreme i paralelno radite i na razvoju budžeta, jer će vam možda trebati za njega više vremena nego kada su u pitanju one jedinice koje se maltene same obračunavaju. I ono što bi bilo dobro da napomenemo jeste da kada su u pitanju honorari, odnosno dnevnice, one se u slučaju ovih projekata usklađuju sa standardnom praksom u određenoj zemlji i u određenoj instituciji. Dakle, nema ponovo jediničnih troškova, već se honorari vode, visina honorara se vodi nekom standardnom praksom. Struktura budžeta je predstavljena na ovom slajdu, postoje neka manja ograničenja po pitanju procenata. Dakle, ovde postoji mogućnost da honorare izbudžetirate do 60% direktnih troškova. Direktni troškovi su, dakle, svi ovi troškovi koji su izlistani i koji se mogu direktno vezati za sprovođenje projektnih aktivnosti, identifikovati i opravdati. Takođe, tu su putni troškovi do 10% budžeta, troškovi života tokom putovanja 20% budžeta. Ono što je izmenjeno u odnosu na prethodni konkursni rok jeste visina budžeta za opremu. U prošlom konkursnom roku je bilo do 5%, sada je do 8%. Tako da ovde značajna sredstva mogu biti potražena i za opremu, uz napomenu da se finansira ili amortizacija opreme ili iznajmljivanje opreme. To je ograničavajući faktor ovde, mada je suma koja se može opravdati značajna. I ostali troškovi. Indirektni troškovi su svi oni troškovi koje ne možete direktno vezati i opravdati na osnovu projektnih aktivnosti poput režijskih troškova, telefona, interneta, struje i tako dalje, koji prosto postoje već horizontalno organizacije, ali se intenziviraju zbog projektnih aktivnosti. Njih možete imati u iznosu do 7% direktnih troškova. Eto, to je struktura budžeta i kriterijumi selekcije. Još jednom napominjem, jedan dodatni kriterijum, geografski balans. Projekat mora imati najmanje 70 poena.
Poziv je otvoren i dostupan na stranici koju smo linkovali na slajdu. Otvoren je do 26. februara, takođe do 5 sati popodne i projekti počinju ili 1. septembra ili 1. decembra 2020. Osim uobičajenih dokumenta koje smo i do sada navodili, programskog vodiča, vodiča za pisanje projekata i tako dalje, prijavnih formulara, možete na datom linku naći i jednu novu stranicu, novi portal koji je Izvršna agencija otvorila i koja potvrđuje zapravo i značaj ove programske šeme za Evropsku uniju, poseban portal za nalaženje partnera, specifično za ovu vrstu projekata. Tako da možete otići na link, popuniti podatke vaše institucionalne i prosto biti vidljivi sa svojom inicijativom i željom da učestvujete u ovakvoj vrsti projekata. Toliko o ovoj programskoj šemi i toliko od nas za danas zapravo. Ostajemo na raspolaganju za sva dalja pitanja. Naravno, ako imate pitanja koje se odnose na projekte iz prvog dela današnjeg događaja, možete da postavite sada, vezano za K1 ili za K2 strateška partnerstva. Nema. Hvala vam. Izvinite, imamo ipak jedno pitanje. Evo, ja sam htjela samo da pitam za Jean Monnet. Da li to više profesora organizuju ili može samo jedan? Prosto... Ovako, kada su u pitanju Jean Monnet projekti koje podnosi visokoškolska ustanova, uvek može više profesora biti tu. Međutim, kada su u pitanju Jean Monnet katedre, jedna osoba je nosilac projektne prijave i on kao takav mora da ima 90 časova. Međutim, ostatak preko toga može neko drugi da radi. Imamo li još pitanja? Ukoliko nemamo, hteo bih samo još jednom ja da vam se zahvalim u ime moje grupe, u svoje lično ime, na strpljenju i na koncentraciji, zaista svi zaslužujete bar po jedan badge što ste ostali ovoliko dugo i što ste nas oslušali svih 73 prezentacije. Hvala vam još jednom, želimo vam puno uspeha i sreće u radu na projektima, nadam se da ćemo se vidjeti na radionicama i kasnije da ćemo se vidjeti na koordinativnim sastancima odobrenih projekata. Hvala vam puno i prijetan dan. Doviđenja.